Češ da idemo? Zašto? Hoćeš ubacit? Da? Mora da ubaci tri lopte da bi ja dobila minjona. E, ovo vam je kad je Marko u Londonu popularan i ljudi ga zaustavljaju. U kući, jer sam ja, je ovo prazno slučajno. Nego? Ja sam najavio ćemo doći, rekao sam da biš ti željela da je prazan grad, da bis uživala, te niko ne smara. Kad je Marko u Londonu popularan i ljudi ga zaustavljaju. Pufkice. Pufkice. Ovo vam je Buckinghamska palata, ono što je meni nenormalno čudno jeste što ja sam očekivala da je to baš daleko, daleko. Naprimjer, da vi kad stanete ispred ne možete ovako lako da vidite. A ovdje imam osjećaj, sad naprimjer kraljica ili princ Harry ili neko šeta ovuda, otvori prozor i vi ga vidite lagano ili tako nešto. Ovo mi je baš nekako preblizu. Ne znam kako se ne plaše nekih atentata ili nečega. Pojma nemam, ali stvarno jako lijepo. Da, da. To je mjesto gdje sjedu kolači i torte. Isto imaju neke dobre čajeve, ali ako dođete, samo isključivo se sjedi napolju, ne unutra, jer unutra je baš bez veze, a napolju je, kao što vidite, prelijepo, kao iz bajke. Koji si ti, gospodin? Dok čekamo Marka, jer znam da ćete da me pitate, ovo su Dr. Martins čizme, sa strane imaju ovo cvijeće i dosta su udobne. Hello. Ma šta jedeš to? Wow, je li ukusna burata?
Njami, njami! Ko je to? Imaš prijatelja! Evo, ništa ljepše od ovoga nema, za mene. Samo sladoled, Marko, Leona i samo još da je tim ovdje, sve bi bilo savršeno i ništa mi drugo u životu ne treba. Ubaci tri lopte da bi ja dobila minjona. Wow, ima i veliki medved. Nemoj da se izlačiš. Katastrofa! Marko! Ljubav je malo lakše. Moguće. Treba ubaciti pet. Tri. Imaš još pet lopti. Koncentriši se. Ajde. Bože. Ali makar jednu da ubaciš. Ne, nisam dobila minjona. Bravo! Iako nismo tri lopte ubacili, meni je čovjek dao minjona. Evo. Sada ću vam pokazati zašto. Jaj! E, ćao gospodine mali, vidi ga, joj! Kako divno! Uglavnom, htjela sam da vam pokažem zašto je Marko Vešović jedan od najbržih igrača i pun kondicije. Evo, jer ovaj tempo je jako teško podnijeti. A ja, kao da smo sad izašli. Jel tako? Ali jako se me ubola me, ljubavi. Tako bih sad valjala da nam je tu timuljica. Vjerojatno bi se poklao s ovim psima ovdje oko lopte ili bi oni njega zaklali, ali pošto onaj pas mi je da se ponaša, ali baš mi nedostaje. Tebi? Da. Da, tebi baš nedostaje. Tebi bi taman da se odmoriš. Za njim. Se vatam sa timom vuda. Na, prva destinacija bi bila ova voda ovamo. Okupao bi se. Jedna od najboljih stvari u Londonu je zato što imate taksi i uopšte ne morate da razmišljate o gepeku i možete da stavljate bebu, kolica, kese, sve što postoji i ništa ne morate da je stila, ona je saglasna, da stavljate u gepek. Normalni ljudi šetaju Londonom, otkrivaju London i tako dalje. Mi smo ušli u prodavnicu namještaja koja je stvarno brutalna, ima svašta i u pitanju su antikviteti većinom. Evo Marko dogovara kupovinu, ali je prodavnica fenomenalna i ovo je neki stil koji ja najviše volim što se tiče opremanja stana i kuće. Ovi lusteri su brutalni.
Leona jede i u restoranu smo i ono što nam puno pomaže jeste ova spravica na koju možete zakačiti telefon i onda vaši dijete možete gledati crtani, a vi da jedete u miru. Ja sam svoje naručila sa sajta Urban Outfitters, a mislim da ga imate i na Asusu, na eBayu i tako svuda imate. Ćerka nam se ne vidi, ja ne znam kako duše. Oni poklon za rođendan i evo, ovako idemo, ovako hodamo, zaustavljaju nas ljudi da nam kažu da je dijete boso, ali ja nemam rješenje. Sada ćemo da napravimo bombone na kojima može da piše šta god vi želite. Evo je čašu. We're 10 minutes away from 2019. I need to know now. No. Ne pričam sa svojim mužem danas, zato što mi ne da ovih dana, to jest ne ovih dana, nego od kad sam rodila Leonu, da
vozi im kolica, a on ih vozi kao da vozi tank. Ovaj, i pokazat ću vam šta se dogodilo. Tako kolica ikada. Stoke u pitanju, trails i all terrain. All terrain su zbog ovih točkova. I rekli su nam da ne postoji šansa da pukne ovaj točak. Jedino da može da pukne ako se nestručno upravlja kolicima ili ako bukvalno idemo po staklu i naravno gospodin je vozio. I evo, pogledajte na točak, spušti ih fino da se vidi. Evo, nama je skroz na skroz pukla guma i mi sad tako vozimo kolica. Kako će, šta će da se desi dalje, ne znam. Danas je 1. januar, ništa ne radi u Londonu i ne znam kako ćemo da popravimo ovu stvar danas, ali evo, na ono se vozi u puknutim kolicima. Ljubavi. Leona, kako da držiš nogu? Je to strečik ili šta je to? Veš ide da se iskupi što je probušio gumu na kolicima. Je li tako, Ljubavi? Da mi je točak da nađe. Točak kad bi kupio, znači... E, ljubavi moje, sve smo kupili, ali točak, sve bi zamirio. Smrdljivi će smrdljivi. Od milion taksista u Londonu, ja na znojavog ne iđem ispod ljubom. Pih, evo i njoj smeta, jeste ljubavi, ja. Smrdi ko tvor. Vozimo se na aerodrom i... Kao to što čujete, Dragana Mirković u taksiju. Evo Leona, evo Marko, svaki način. Tako da, idemo prvo, nemamo direkt, idemo za Beograd, pa tek onda iz Beograda idemo za Podgoricu. Bilo nam je divno i najviše bih voljela da živimo ovdje, tako da možda jednog dana...